prvi utisci, kako je? Vrate Boga. Što si oliko dugo dvoumio da... Nisam se dvoumio, šta sam dvoumio, jeste 10 sekundi, volam, skočio i šta? Pa nema, brate, povratka, mislim, curca se ako se vratiš. Jel nisi odustao zbog toga što su mediji ovdje ili... I to, a nisam zbog sebe, brate.